Poštovani gledalci, dobrodošli na televiziju Hram. Pre 20 godina, upravo ovih dana, krajem maja i početkom juna 1999. godine, otpočeo je drugi pokušaj agresije šiptarskih terorističkih snaga, takozvane oslobodilačke vojske Kosova, snaga NATO-a i regularne armije Republike Albanije na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Ta vazdušno-kopnena bitka, poznata i kao operacija Strela, vodila se 20 dana na samoj srpsko-albanskoj granici u rejonu Paštrika. Naši večerašnji gosti su Slađana Zarić, autorka filma Ratne priče sa Paštrika, i general Božidar Delić, ratni komandant herojske 549. motorizovane brigade Prištinskog korpusa. U razgovoru sa njima sagledat ćemo kako su pripadnici te jedinice u odsudnoj odbrani granice operaciju Strela pretvorili u slomljenu strelu. Pomaže Bog. Bog, Bog. Dobrodošli u emisiju Hvala. Za Hristoljubivu vojsku. Hvala. Slađana, evo, prošle nedelje je bila premijera filma Ratne priče sa Paštrika na radio televiziji Srbije i po izveštajima film je samo tog dana videlo više od 1.200.000 gledalaca. Ja sam proverio, evo, jutros na YouTube-u već beleži oko 220.000 gledalaca samo posle 3 dana. Ima li boljeg priznanja za autora od takvih podataka? Pa ne, da vam kažem, vi se uvek kao autor tu negde osjećate srećno i osjećate se ponosno. Ali, kako da vam kažem, ja stalno kažem da to je neki i reciprocitet mene i gledalaca. Zašto? Zato što ja sam moj film i film Ratne priče sa Košara na neki način uradila da bi se mi posle 20 godina zahvalili tim momcima, dečacima, oficirima koji su zaista pokazali neverovatno junaštvo, dali jednu ogromnu žrtvu za ono što je uvek bilo i tada i danas najsvetije, to je odbrana otadžbine. RTS, Ministarstvo odbrane, zahvalnost pokazuje time što smo snimili ovaj film. S druge strane, ja mislim da gledaoci zahvalnost prikazuju time što pogledaju taj film. Svojom i što pažnjom. Svojom pažnjom, posvećenošću svoga vremena i tako dalje. Jer na taj način mi saznajemo, nažalost, posle 20 godina šta se dešavalo i na Košarama i na Paštriku. Ja ne mogu da kažem da do sada nisu rađene i filmovi o Paštriku, da nisu bile i nekakvi novinarski tekstovi i tako dalje. I knjige, ali ja mislim, naravno, ali film je ipak mislim da forma filma, ta dokumentarno igrana forma filma i ta rekonstrukcija događaja jeste nešto što je učinilo da na trenutak pomislite da se ta bitka dešava tu ispred vas. Odnosno, na neki način da uspete da sagledate kako je, bar donekle, ja mislim da je to ipak samo jedan delić tih strahota koje ste vi preživeli, ali bar donekle kroz ovu formu su i mladi ljudi i ovi stariji mogli da shvate koji pako je bio i na Paštriku, a ne samo na Košara. Radili ste praktično paralelno dva filma. Ratne priče sa Košara i sa Paštrika. Yes. I jedan i drugi su doživjeli, da kažem, veliki uspeh kod publike. Da, da. Košare su do sada pogledali. Mislim da će to biti i sa Paštrikom, jer ipak Košare su emitovane pre nekih meseci i po dana. Skoro 4.200.000 ljudi, znate to, kad pogledate, naravno nisu to samo ljudi iz Srbije, ali to je ne uspeh u dokumentarnom filmu u Srbiji, to je, evo ja imam i kolege koje rade i na ORF-u i na francuskim televizijama i tako dalje, to je svetski uspeh za dokumentarni film, pošto to nije igrani film, mi smo napravili jedan dokumentarni film koji se zasniva na nekakvim objektivnim činjenicama, zapisima, svedočenjima, rekonstrukciji pojedinih događaja i uspjeli smo da svojom, ja bih rekla, iskrenošću privučemo ljude da ostanu uz nas, da nas pogledaju i da šeruju, da kažu pogledajte i vi. Da. Interesantno je da mladi ljudi
Da, kada su, ja, kako da vam kažem, nekad možda i ne pratim te mlade trendove i nekad možda i ne znam šta znači biti drugi u trendu na YouTube-u i tako dalje, ali su tu zato ćerke i uvijek vam neko objasni, pa kako ne znam šta znači biti u trendu i tako dalje. Ono što je zanimljivo, Paštrik je, evo, na današnji dan drugi u trendu na YouTube-u, što znači da je tu, to je drugi sadržaj na YouTube-u koji se u ovom regionu najviše gledao. Ja moram da napomenem da ostali sadržaji su pretežno novokomponovane narodne muzike i tako dalje i tako dalje. Tako da je to, da, i to je zaista veliki uspeh za jedan dokumentarni film da se nađe tako, na tako visokom nivou gledanosti i da toliko pažnje privuče i mlade i starije publike i tako dalje. I mislim da ono što je na neki način sindrom i Košara i Paštrika, mislim da smo uspjeli da ujedinimo ljude vrlo različitih političkih orijentacija. Da smo taj film gledali svi kao da je naš. Gospodine generale, evo ove prilike da čujemo nešto više o samoj operaciji Strela. Rekli smo da ste vodili jednu vazdušnu kopnenu bitku, vaša jedinica, vaša brigada sa ostalim jedinicama koje su bili u tom rejonu, da ste vodili protiv tri neprijatelja praktično koji su združenim snagama ugrožavali našu granicu. Ja obično kažem, vodili smo bitku protiv najvećeg i najjačeg neprijatelja koje je svet do tada video, očekujući da može da dođe do posle Košara. Mi smo znali da ako neprijatelj želi neki uspeh da postigne, on to može jedino preko Drinsko-Kosovskog operativnog pravca gdje se pružaju mogućnost za upotrebu tehnike. Kada smo noću, odnosno rano, u rano jutro 26. kada su se čuli pokreti oklopne tehnike, zatim motori, vozila, i mi smo očekivali da će baš upravo na tom pravcu koji vodi od Kuksa preko Vrbnice ka Prizrenu krenuti glavne snage. Međutim, njihov plan je bio drugačiji. Oni su u zahvatu Drinsko-Kosovskog operativnog pravca izabrali taktički pravac preko Gorožupa koji je nešto slično i kao kod Košara. Također, neprohodan za borbenu tehniku i moguće je upotreba samo pešadije. Verovatno je cilj bio da ono, kako su to oni inače i na konferencijama za štampu izjavljivali, da tim kopnenim snagama dođu do Drima i tada bi im se otvarale mogućnosti da onda tek krene oklopno mehanizovane snage tim glavnim pravcem i tada bi stvarno Prizren i naša odbrana bili apsolutno ugroženi, ali to su na kraju krajeva svi ti scenariji naše od samog početka je bilo da branimo upornu državnu granicu. Mi smo znatne snage imali na tom pravcu, imali smo tamo i oklopni bataljon. Tamo smo veliki broj protiv tenkovskih i protiv pešadijskih mina položili i potpuno u tom smislu zaprečili taj pravac kuda može da ide tehnika. Zatim, tamo su nam bile i sve druge prepreke. Na dva mjesta su deonice puteva u dužini od po 50 metara već bile napunjeni minski bunari sa eksplozivom i one su trebale da odlete u vazduh. Tako da mi smo preduzeli sve da i na tom pravcu zaustavimo neprijatelja i da ne dozvolimo to kako on želi da brzo uđe u našu teritoriju, zauzme Prizren i produži preko prevoja dulje ka Kosovu i ka Prištini. Kao što smo izrekli, u prvom ešalonu su bili šiptarske terorističke snage, ili tako? Iza armija Republike Albanije uz podršku NATO snaga. I ja iskoristio ovu priliku da vas pitam, to nisam nigde do sada još čuo kao jednu važnu stvar. Zašto se nikad kod nas ne pominje da je Albanija izvršila agresiju na Saveznu Republiku Jugoslaviju? Verujete, ja se svih ovih godina pitan. Svako gostovanje gdje se pominje rat i gdje se pominju ta dejstva, ja sam uvijek govorio o tome da naša država greši
jer Albanija i 98. godine, pružajući utočišće te teroristima, skladišteći oružje, izvodeći obuku u samoj blizini državne granice, je još tada izvršila agresiju na našu zemlju. Ali o tome, sve do ovoga filma... Mi govorimo o agresiji NATO. Čak tada Albanija nije ni bila u NATO. Albanija nije ni bila u NATO. Znači, potpuno je van. Ali jednostavno o tome se do sada nije govorilo, a mi smo to svi osjećali, jer posebno u operaciji Strela angažovana je bila njihova oklopna brigada, njihova artiljerijska brigada i njihove sve pešadijske brigade, njihovi višecevni bacači raketa. U filmu smo mogli da ih vidimo, onaj dokumentacioni materijal. Ljudi to ne prepoznaju jer očekuju da i njihovi višecevni bacači raketa izgledaju kao naši. Oni su sve to upotrebili. Imali su čak raznovrsniju artiljeriju u odnosu na nas, veliki broj minobacača i iznad svega imali su, znači, i taktičku bombardersku avijaciju, lovačku bombardersku i na kraju strategijsku avijaciju. To ćemo nešto više reći malo kasnije. Slađane, radeći na ovom filmu i o Košarama i o Paštriku, vi ste imali prilike da, istraživajući cijelu tu tematiku, da upoznate ljude, njihove sudbine i evo sada, kad je sve to završeno, kakav je vaš utisak o tim ljudima koji su izneli taj teret odbrane državne granice i u stvari podneli veliku žrtvu i izneli veliki podvig u odbrani naše zemlje? Pa da vam kažem, prema tim ljudima nekako čovjek mora da osjeća dvostruko poštovanje. Kad to kažem, pogotovo mislim na te dečake koji su tada imali 18-19 godina, koji su bili vojnici, kojima je, kako kaže jedan od vaših na kraju filma, zapalo, jel te, da se nađu tu. Mislim, prosto to su godište, to im je bila sudbina i tako dalje. Koji su to uradili, branili zemlju, mnogi od njih poginuli, mnogi od njih ranjeni, mnogi ostali sa prilično ozbiljnim posledicama rata. Mislim, to je prosto, kako da vam kažem, kad vi imate 18-19 godina, vi doživljavate ozbiljnu traumu kad vidite smrt svuda oko vas i tako dalje. A ti ljudi se, pored tog herojstva koje su tada pokazali, kažem, to je to poštovanje koje u jednom trenutku zaista dođete i ono što bi mladi rekli, skidam kapu. Mislim, s druge strane, ono što je meni zaista izazvalo jedno ogromno poštovanje i onako da čovjek stane pa se zapita, to su ljudi koji su 20 godina živjeli sa svojom pričom, sa svojom traumom, bez ikakvog poštovanja društva. Društvo čak nije ni znalo o tome što su oni preživjeli, a koji se tog perioda sećaju kao najlepšog perioda u svom životu. E, to je nešto što je meni onako, kako da vam kažem, bilo jako dirljivo i nešto što je zaista, zaista vredno poštovanje, jer govori o nekim njihovim unutrašnjim moralnim vrednostima koji su bez obzira na sve ostali dosledni posle 20 godina. Kada sam razgovarala sa ljudima posle Košara, posle Paštrika, i sad pogotovo nekako duže traje reakcija na Košare, jer evo, Paštrik je tek pre neki dan bio emitovan. Onda me oni zove i kaže, ti ne znaš šta si uradila. I sad jako, šta sam sad uradila? Kaže, pa mi idemo ulicom, nas ljudi zaustavljaju. Jedan kaže, ja ne plaćam više račun u kafani. Sve su to smešne i trivialne stvari kad vi to ovako navedete. Ali znate, to su te sitne stvari koje ti ljudi nikada nisu doživjeli. Nikad nisu doživjeli da im neko kaže hvala. Tako da moje divljenje za sve njih i naravno za oficire. Ja nekako, dok su bile Košare, ja sam rekla da je to film koji je posvećen običnom vojniku i to me motivisalo da napravim taj film. Ali ja moram zaista da kažem da je Paštrik u stvari film koji je posvećen oficirima vojske Jugoslavije i ja zaista mislim da je to jedna briljantna vojna operacija i da gospodin Delić sa svim njegovim kolegama, oficirima koji su rukovodili su spasli mnoge živote i zaista odradili veliku stvar. Tako da moja zahvalnost i zahvalnost pretpostavljam svih gledaoca za ono što su tih dana uradili. Ostaće za navijek zabeležena vaša naredba Nema nazad, iza je Srbija. Poruka odlučnog otpora agresoru, ali i spremnost na žrtvu u odbrani otadžbine. Borbena dejstva teku. Ja pratim sve što se dešava na 150 kilometara. Ali težište je tada Gorožup. I pratim sredstva veze. Ja čak sve svoje starešine
bez obzira na njihove kodne oznake i tako dalje, ja ih i po glasu prepoznajem. I čujem Boševskoga kako ono on zove Konjikovca koji je na istorenom komandnom mestu i traži odobrenje pokrivenje minobacačkom vatrom da se povuče na rezervni položaj. E sad, ja nisam sačekao da se Konjikovac uključi, već sam se ja odmah uključio i rekao, Boževski, nema nazad. Iza je Srbija. Dobit ćeš podršku, dobit ćeš znači, pokrivanje tih minobacača i tako dalje i moraš držati svoj položaj. Mislim, tomu nisam rekao, to se podrazumeva. Vojnik je na položaju. Ali to je jednostavno nešto što se u toku dana desetine puta desi. Da se ja uključim, da nekome pomognem, da uključim artiljeriju. Jer ja sam to radio i iz komande, i iz pokreta, i sa prve linije. Mi smo nekad komandovali iz borbenog stroja. Naravno. Tako da smo mi narušavali neke norme koje postoje u komandovanju. I ja za sebe kažem da sam slab komandant, jer sam ja upoznao i bolje komandante. Jer sam ja uvijek želeo da budem tu gdje se nešto dešava, a ako već nisam bio ja, onda sam slao one ljude za koje sam bio siguran da će to uraditi kako treba. Tako da ta prva četvorica starešina koji su bili na istorenom komandnom mestu i koje je vodio tad potpukovnik, sad general Konjikovac. Kad je on tamo, to je kao da sam ja tamo. Ali kad su oni pokriveni bombama tog dana kada je uništeno Šeh Mahala, oni su svi, osam u toj zgradi i još dvojica u drugoj, 10 je poginulo. Veći broj je ranjen. A svi su bili kontuzovani. Tako da je i Konjunikovac, i Đokić, i svi su izbačeni iz stroja. Ali sljedeća ekipa od četvorice starešina je već stigla i preuzela njihovu ulogu i preuzela komandovanje. Tako da kod nas tih pauza nije bilo. Isto kao što nije bilo pauza ni u snabdevanju. Ne mora moj vojnik da razmišlja hoće li mu stići hrana, municija, voda, o tome razmišljaju neki drugi. I ja zato kažem da je meni bilo lako da komandujem, jer u godinama koje su prethodile, naučio sam svoje starešine da svako perfektno radi svoj posao. Ja bih tu samo da se ubacim ovog toga, nema nazad iza je Srbija. To je bila jako dobra procena, jer, kako da vam kažem, da je neko poginuo tada u tom napadu, onda biste vi imali... Niko nije stradao, tako da mora da se kaže da nema nazad iza je Srbija, ali ja zaista odajem počast. Dobra procena, niko nije stradao. Znači da je znao da proceni, da. A vi i vaš tim svakako zaslužujete priznanje za to kako ste vešto kombinovali tu dokumentarnu igranu formu i obilje dokumentarnog materijala koji ste koristili. A znate šta, ono što je zanimljivo, i za paštrike i za košere mi smo otkupljivali materijal u većini slučajeva. Za košere smo otkupili materijal od Albanaca. Ja sam išla dole u Prištinu od čoveka koji je bio, on je novinar bazično, ali je bio neka medijska potpora UČK, tako da bio je sve vreme na košerama i tako dalje. A na Paštriku smo otkupljivali od Associated Pressa, zato što taj arhivski materijal bombardovanja, mislim da je to jako dragocen, pošto niko, ja mislim da ne može da zamisli kako ono izgleda, jer onim arhivskim materijalima ono izgleda kao, ja kad to gledam, meni se čini, pa niko živ ostati neće. To smo uzimali od Amerikanaca, jel te? Koji momenti su za vas bili najveći izazov? Ovako, samo film. Pa, jako je teško bilo snimiti. Kad je Paštrik u pitanju, u svakom slučaju najteže je bilo snimiti te noćne scene. Znači, jedno je to obeležavajuća municija. Moram da priznam da tu niko nije imao iskustva kako kamera to beleži. Čak ni ljudi iz zastave filma koji su radili sa nama, jer nekako RTS ne prati toliko vojsku pa da snima sve njihove vežbe i tako dalje. Uopšte nismo znali kako kamera beleži tu municiju, obeležavajuću, u noćnim varijantama.
varijantama, zato što prosto nekako do sada nije snimano. To je bio izazov i bilo je zanimljivo i bilo je teško snimiti ovo izvlačenje iz Šeh Mahale kada je bilo bombardovanje, zato što smo to radili. Ti su kadrovi nevjerovatno uverili. A to jeste, da. Zato što je snimljeno u zgradi koja zaista jeste pogođena, na aerodromu u Nišu, to je zgrada 63. padobranske brigade, bila je pogođena u NATO bombardovanju, tako da negde nismo imali potrebu da radimo scenografiju, nažalost. Tog 30. i 31. maja, u stvari, trpili ste i najžešće udare strategijske na to avijacije, upravo po planeji Šeh Mahali, o ono o čemu smo govorili, o ovim kadrovima filma. Kako ste i vi u knjizi o Paštriku, da je vaše svedočenje rekli, Paštrik je goreo, a jedinica je, nažalost, tada pretrpila i najveće gubitke, nešto ste već rekli o tome na isturenom komandnom mestu. Ukupno je to bilo 24 strategijska bombardovanja. Ovo što u filmu izgleda strašno, napad na Šeh Mahalu, nisu izvršili strategijski bombarderi, nego taktički bombarderi A-10 Thunderbolt, kojih je celo jedno jato došli i neprekidno. Ja mislim da su prve bombe koje su pale bile od 500, možda čak i od 1000 kilograma. Jer je jednostavno to strahovito izgledalo. I mi smo imali, recimo, snimljene 2 ili 3 bombardovanja, ali njih je bilo 24. I to kada se gleda i sa Paštrika i kada se gleda sa strane Prizrena, to je bilo strašno, jer u jednom momentu, znači, kako se taj dim pokriva veći deo Paštrika, diže se u visinu i vi onda se pitate šta se dole desilo. Jer vi znate gdje su sela, kako su raspoređena i vi vidite da kako su te eksplozije krenule, da je jednostavno selo zbrisano. A šta ste vi pomislili tad za vojnika? Uvek, razmišljanje je uvek šta se desilo sa ljudima. Ovi koji su bili u zgradi koja je pogođena, to je prikazano u filmu. Ali kada sam ja došao tamo, nađem ovu grupu koja se izvukla u šumu i utrčala u jednu vrtaču. I jedna od tih bombi, kolika je to sreća, udari u ivicu te vrtače, ali ne u paljaču, i sklizne među vojnike. I sad oni meni kažu, taj osjećaj, ona je uklizala među njih, da je ona eksplodirala, niko nikad ne bi mogao da nađe ni traga od njih. Ali eto, ta sreća, ali taj njihov osjećaj, kaže, čekamo, hoće li da pukne, došlo nam je kao, oni misle da je ona vrela, da duvamo, da je ohladimo. Eto, to je samo još jedan dokaz da treba nastaviti da pričamo i da snimamo o Paštriku, jel te, ja to nisam čula, da. Mislim, ovako, detalja koje biste ispričali. Mislim da će se tek prisjećati sad još gomile stvari, da. Zabeležili ste niz svedočenja, autentičnih svedočenja učesnika bitke na Paštriku i prikazali to vrlo, vrlo uverljivo. Za mene je ostavilo poseban utisak ono priča o starom vodniku Erdeljanu Savi, koji je nosio i snabdevao jedinice na prvoj liniji potrepštinom, oružjem, municijom, hranom i svim ostalim što je bilo neophodno. Znate, nekad čovjek najviše sazna o nekome slušajući druge ljude. Ja moram da priznam da za podoficira Savu Erdeljena sam ja čula toliko pohvale od strane vojnika da vi onda prosto ako čujete jednom pa kao ajde dobro, ali ako to čujete malte ne od svakog vojnika da im je on bio kao tata, to je nešto zaista što je vredno, poštovanje i vi shvatite da mislim i postojanje tog čoveka i sve ono što je on uradio, a naravno i pogibija jer on je izvukao mladića sam. Da. Sve u njegovo mesto. I rekao od mlaci ti da gineš i nastavio. Tako da to su zaista herojske priče koje bi trebale da ostanu negde i u kolektivnom sećanju. Znate šta je meni drago? Ja sam nekako, čini mi se možda grešim, više se znalo o Košarama nego o Paštriku do sada. Zbog toga što su vojnici koji su bili na Košarama odmah posle rata, to je jedan sjajni graničar Grubić koji je
istina, poginuo u saobraćajnoj nesreći pomažući drugim ljudima. Ali on je to pokrenuo, on je osnovao udruženje Branioci otadžbine. I tako je ta priča krenula u košaru. Ja moram da priznam da sam ja imala onako jednu vrstu, ajde da kažem, bojazni kako će proći Paštrik. I stalno sam se plašila da li će Paštrik ostati u senci Košare, jer Paštrik je sad nešto sasvim novo. Ja mislim da je ovaj film i sve ovo što se dešava ovih dana u stvari uspjelo kod građana da izazove ono što sam u stvari ja želela da, kada kažemo Košare, mislimo Paštrik. Da kada kažemo Paštrik, mislimo... Da, to je jedna priča i to je jako, jako bitna. I jedni su heroji i drugi su heroji. I mislim su Košare ujedinile jedinice u Košarama, jel te? Sad ćemo da ujedinimo i borce Košara i Paštrika i mislim da naredne stvari koje budemo trebali da radimo, Ja ih nikad i ne razdvajam jer na kraju krajeva branili smo granicu. Ali ovo kad je Sava Erdeljan u pitanju, znači te komunikacije, tamo je bio Boban Dimitrijević na Planeji i on je RIS, komandir Čete, RIS. Naša veza, to je Poljanica recimo, ja sam bio Poljanica 319, kodni naziv. A Savo je imao specifičan lokator. To je vezano za nešto drugo. I sad ja samo čujem, zovu ga, ali zovu ga mnogo puta u toku dana. I on radi... I pratite lokatora ovako po celu. Da, gdje se ona nalazi. A on je dužan u stvari samo tu da bude. I da im na tom mjestu priprema sve što im treba, a oni da dolaze, uzimaju hranu, municiju i sve ostalo. Međutim, on stiže da im to sve dobaci da oni ne bi dolazili peške i tako dalje sa svojom čuvenom ladom. On to samo donosi malte ne do same prve... Govori u stvari o njegovom izuzetnom požrtvovanju. Tako da, ja sam i tih dana razmišljao o njemu i kažem, Bože, evo ga Savo. Sad pokazuje svoju pravu onu vrednost i ljudsku i vojničku. I onda se desi... Ima nekoliko tu priča i o tim vojnicima, nekoliko vojnika kde je jedan poginuo pokušavajući da priđe drugome i tako dalje. Jedan nije želao da napusti jako i jeste. Herojski podijel u stvari pozitovanja za bližnjeg, za druga u borbi. I zato je jako važno i jako mi je drago da se vratimo na tu priču drugi u trendu, što to gledaju mladi ljudi. Zato što su to, kako da vam kažem, moralne vrednosti koje su jako pozitivne. I to su moralni primjeri za buduće generacije. Rekli ste da su vojnici, pogotovo na prvoj liniji, Savu zvali tata. Da. Ali... A i generala Delića su. Generala su ruski dobrovoljci zvali tata. I svakako treba ovom prilikom pomenuti da su rame uz rame sa našim vojnicima u bici na Paštriku učestvovali i dobrovoljci iz Rusije i Ukrajine i drugih zemalja koji su tu rešavali one najsloženije, najkomplikovanije zadatke, vojničke zadatke koje su dobijali od vas. I to sa onom bratstvom, ljubavlju i požrtvovanjem za srpski narod kao dobrovoljci. Kako su vaše iskustva sa njima? Pa oni su u svakom slučaju mnogo značili jer njihov dolazak je bio jedan veliki moralni podsticaj za naše ljude. Drugo, kad smo saznali, svi oni su bili oficiri. Samo jedan u graničnom bataljonu je bio, imao je 23-24 godine i on je bio običan vojnik. Ostali su svi bili od čina poručnika do čina potpukovnika. Svi su već učestvovali u borbama Afganistan, Čečenija i tako dalje. Deo nam je došao Rusa iz Bosne i oni su već govorili srpski jezik. I mi imamo da, recimo, ovu, oni su sami prozvali tu specijalnu jedinicu. Ja sam se to malo čudio jer ja to nisam dozvoljavao kao Delijini Risovi. Imali su i takve neke oznake. Ja nešto, a ja to baš ne volim i to su oni krili od mene. Ajde, Risovi, kaže, Risi im je tamo, Dimitrijević, kad treba ići na prvu liniju. Međutim, čudila me ta jednostavnost kod Rusa. Jednostavnost u prihvatanju najtežih zadataka. To je kod njih nešto
sasvim kao uobičajeno. I onda, recimo, imao sam, odem u jednu jedinicu, oni kažu, mi hoćemo da nam Rus Vladimir, jedan kapetan, koji ne zna ni jednu riječ srpski, nešto je tad naučio, kaže, hoćemo da nam on bude komandir, jer imaju kapetana našega, ali on je kapetan u rezervi. Ja sad kažem, pa ne možete, kako? Imate svog kapetana, svog komandira po formaciji i sve. Kaže, prvo se ne razumete, kako će vam on komandovati? Kaže, samo neka nam on komanduje, razumet ćemo se mi. Je sad, nije to prošlo kroz neke oficijalne procedure i tako dalje. Ali vidim da ću ja njih zadovoljiti time što će Rus biti komandir. A ovaj kaže, a ja ću da budem njegov zamjenik. U stvari da od njega uči. Dakle. I onda ja kažem, dobro, u redu. I onda smo imali, Rus vodi tu kao specijalnu jedinicu, Rus vodi jednu četu u jednom bataljonu i ne postoji, znači, nikakav problem. Onda me isto tako čudilo, dvojica Rusa su ranjeni. I nisu to bile naivne rane. Ali kako oni to... Oni jednostavno nisu htjeli da idu kod doktora. Neće da primi injekciju onu za antitetanus. Pa kaže, nemojte da džaba trošite injekciju, sve je to, kaže, u redu. I kad smo već primorali, kaže, dobro, kad hoćete da bacite injekciju, kaže, onda ću da je primi. Ja čak sam pomislio, možda to nije u redu da kažem, ali kažem, e, brate, da je ovo neki brat Srbin ranjen, za njega bi rat bio završen. A Rus nastavio dalje. Samo se previo, sam sebe previo, ovaj jedan ranjen u vrat. I ja sad mislim, ali borbe traju. Ja sam naredio da se on spusti sa vrha i to treba dugo vremena, to traje dole da čekaju ekipe, hirurzi i sve ostalo. Ali tek uveče pitam šta je bilo sa Vladimirom. Kaže, stigo je u bolnicu, u redu je, neće biti problema. Mislim, ja uvijek razmišljam ono, hoće li preživjeti? Kaže, preživjet će sigurno. I treći dan srećem Vladimira. On nije uopšte u bolnici, on je na položaju. I vidim kako on latara glavom. Kažem, Vladimire, šta ti radiš ovdje? Pa kaže, ja sam, nije bilo votke, ali je bilo naše rakije. Kaže, pola litra, kaže, u sebe, a pola litra, kaže, po ranama. To su mi doktori samo pogledali i sad ja gledam kako on mlati glavu. Istina, metak nije zakačio kičmu, ali mu je prošao kroz taj mišićni deo. I on, ne daje pet para, kao da uopšte nije ranjen. Vi ste, Slađana, već smo na neki način to rekli, sa svojim autorskim timom, rekli jedno veliko hvala braniocima otadžbine. Da li smo na neki način, evo, i tim vašim projektima bar malo otklonili nepravdu koja je bila prisutna na neki način u proteklih 20 godina? Pa ja bih rekla da je ovo samo početak. Ovo je samo neki bazični početak. Evo, vidjeli smo i iz današnjeg razgovora da uvek ima novih priča, novih detalja i tako dalje. I uvek će se otkrivati neki novi ljudi. Ja sam snimila samo 30-ak ljudi, tu je bilo oko 1000 ljudi, ima tu još verovatno puno svedočenja i tako dalje. Mislim da je to zadatak mojih kolega, da prosto nastavimo jednu priču kroz različite ljude, različite forme. Ima tu i ljubavnih priča, je li tako? Da. Ljubavno-tragičnih, nažalost. Da. Tako da, mislim da treba da nastavimo da pričamo i o Košarima i o Paštriku. I edicija Ratnik koju je pokrenio Medija centar odbrana, gde su zabeležena svedočenja učesnika rata 99. godine, pogotovo u Prištinskom korpusu, Paštriku, na Košarama, je značajan doprinos zajedno sa ovim projektima o kojima je u ovoj emisiji bilo reč. Gospodine generale, vi ste stalno u kontaktu sa vašim vojnicima, maltene, i danas ste njihov komandant, kao što ste bili tih ratnih godina. Šta mislite da bi još mogli da uradimo za to? Mogli bi da uradimo još mnogo. Ali ovo je poruka ne samo moja, nego... Pošto smo mi umeđu vremenu imali i druženje, znači zahvalnost ministarstvu i RTS-u, ali posebna zahvalnost Slađi, jer ono što je ona uradila, ona je na svoj način
podigla spomenik tim mladim ljudima koji su, posebno onim koji su dali svoje živote na Paštriku i na Košarama. Pre dva dana kada sam u Leskovcu uručivao spomen medalje, začudio sam se jer su u velikom broju došla i deca, supruge, roditelji, braća, sestre, oni koji su poginuli na Paštriku i koji su poginuli i 98. godine na drugim mestima. I svi su govorili o ovom filmu. Video sam, recimo, tu je bila i cijela porodica Save Erdeljana i tako dalje. Onda video sam i neke druge koji su to teško preživljavali. Ali, što se vojnika tiče, a i njih, svi izuzetnu zahvalnost dugujemo Slađi zbog svega toga. Ali što se boraca tiče, evo ovih dana mi idemo zakon, on se zove Zakon o borcima, to je već treća ili četvrta varijanta koja nikako ne dolazi u Skupštinu, a ponovo se dešava da borci postoje samo u naslovu zakona i ni u jednom članu. A bilo bi važno da ova država, ovo je također zahvalnost ministarstvu i RTS-u, i to je država. Ali suština je da se uradi nešto prema tim ljudima, da mogu da se leče. Da oni koji su sada u teškom zdravstvenom i materijalnom stanju, da država se pobrine za njih. Mora sistemski da se reši. Znači, mora sistemski da se reši kroz zakon, a ne treba od tih ljudi braniti državu, jer oni vrlo malo traže od države. I oni su opet spremni. To je ono takođe odlika tih momaka. Uvek kažu, mi smo spremni da ponovo branimo Srbiju i ne bismo dozvolili da ova mladost koja nije obučena, koja nema iskustva, ide sutra i bude topovsko meso. Opet bismo mi išli prvi. I ja zbog toga, evo, to je nekakav moj apel, da stvarno ljudi iz Ministarstva za rad, socijalna pitanja i tako dalje, da konačno u taj svoj zakonski projekat uključe i borce. I po pitanju, prvenstveno po pitanju lečenja, a onda i po pitanju nekakvog boračkog dodatka koji bi bio skroman. Mi smo jedina država u regionu koja za 28 godina nije uspela da napravi zakon o borcima. Jeste, zbrinuti su naši invalidi relativno dobro i porodice poginuli. Ali borci u svim zakonima postoje samo u naslovu i ne postoje ni u jednoj tačci i ni u jednom članu. Film i knjige je nešto što apeluje na društvo. Ovo što pričamo je država. Priča istinu o tome, a država mora da povuče konkretne korake. I vi ste kao narodni poslanik Skupštine Republike Srbije tu da štitite njihove interese, da taj apel... Usamljen. 16 puta sam ustajao jer ja sam napisao sa svojim borcima zakon o borcima. I niko nije rekao da je on loš. Jer niko ne može da kaže da je on loš. 16 puta sam ustajao i... Nema nazad. Nema nazad. Da, da. Ustajat ću još da budem u Skupštini koliko treba, ali ipak na nivou države je to... Ali ovo što Slađa kaže, i knjige i ovaj njezin film, o njemu se priča. O njemu se priča i u Skupštini, čak i u obraćanju predsednika u Skupštini također su neki elementi iz toga filma dodirnuti i ja onda mislim da je možda Slađa i da će njezin doprinos biti mnogo veći nego svi moji pokušaji za ove tri godine da taj zakon i o borcima uđe u proceduru i da o njima društvo počne da razmišlja na pravi način. Naravno, želim vam puno uspeha u toj borbi za prava naših boraca i hvala vam naravno na vremenu koje ste odvojili za gostovanje u emisiji za Hristoljubivu vojsku. Hvala i vama. Hvala i vama. Poštovani gledalci,
Naši gosti bili su Slađana Zarić, autorka filma Ratne priče sa Paštrika, i general Božidar Delić, ratni komandant herojske 549. motorizovane brigade Prištinskog korpusa. Ostanite u Televiziju Hram, na pravom ste mestu. U narednoj nedelji naša Sveta crkva proslavlja sledeće svete vojskovođe i vojnike. 3. juna Svetog blagovernog kneza Konstantina Muromskog. 3. juna Svetog ravnoapostolnog cara Konstantina Velikog. 4. juna Svetog mučenika Jovana Vladimira kralja Srpskog. 4. juna Svetog mučenika Vasiliska. 6. juna Svetog mučenika Meletija Stratilata i 1218 vojnika sa njim. 7. juna svete mučenike Pasikrata i Valentiona i 9. juna svetog pravednog Jovana Ruskog.